Pozdrav ljudi, evo nas ponovo u Minecraft PvP. Danas ćemo malo pokazati i nastaviti izgradnju velike kuće na kreativnom modu. Ja sam malo prepravio neke stvari, to jest neke prostorije. Evo napravio sam ovdje kuhinju. Ovo je kao šankona za posluživanje. Ovo je pećnica, zanatski sto, a ovo je za čaše, na primjer, da stoji potrebne materijale. Ovo me je podsjetilo jako na frižider, pa sam to stavio tu, a ovo je kovčeg onako. Ovo je stol i sa stolicama. Dobro, muzika, kutija, torta i ovo, slika. Ovo je za mene televizija, znači ovo je izgradite od crne vune i onda stavljate slike, a ovo je kao da sedi, ovo je isto stol neki. Ovdje sam malo prepočeo nešto da pravim kao kupatilo, ali me vrlo podsjetilo, mogao sam i biblioteku, pa sam stavio tu blokove sa knjigama. Malo je tesno, ali nema veze, meni se baš sviđa. I gore sam na drugom spratu stavio još jednu sobu, evo ovdje. I ona je velika i u svakoj sobi sam dodao po jedan televizor i terasa ima, dobro. A ovdje možemo, pošto ima baš dosta prostora, da dodamo jednu prostoriju kao za pećnici, zanatski sto, kao nešto poput kao za majstore i ovo. Zanatljivo. Malo mračno, pa ću da dodam punče, što ti bakterije. Tako. To. Ja, malo sam ubrzan. Ne znam zbog čega. Nisam snimio ono malo pre što sam vam sad pokazao što sam pravio, zato zaboravio sam. Ali još malo pa smo završili celu kuću i da čekam da dođemo do dvorišta. Ja mislim da će dvorište baš da vam se svidi kada budemo pravili, jer imam baš super ideje za to. Evo, ovako bi nešto to izgledalo. I ovdje ćemo da dodamo, ajde ovo ćemo da izbacimo sve. Dodat ćemo, znači, zanatski sto, kovčeg, pećnicu, sto za čaranje, kovčeg bespućeni ne treba, nakovan, muzička, to i merdevine, to i slikvanje. I sto za čaranje neka nam bude ovdje. Pećnica, ne, ovo je zanatski sto, nek nam bude ovako, a pećnica nek nam bude ovdje ovako, vidite. Gore i tako još jednom. Bakle, samo sada ne treba ovo. To, kovčeg nek nam bude tu, dobro. Kaj je ovako. Nakovan će da nam bude tu. Ovo neka nam bude tu, ovako da nešto tu, kao. Muzička kutija treba i ne treba, ali neka bude tu.
U stvari gore neka da vam bude koča da ovdje ovo. Ovako. To. Super. Muhahaha, Galur. I nervini kome budu trebale, neka se javi kod mene. Nervini bugatko primjeti. To ovako se posmiče. Dobro, ovo je super sad. Super što smo se uopće sjetili toga. Ovdje imam dosta, mnogo prostora, uvijek se tu zeznem. I ovdje i gore, pa ne znam šta dalje da napravim. Napišite u komentarima šta mogu da napravim. Znači, napravio sam kuhinju, ovo, biblioteku, gore sam napravio za zanatlije majstore i 3 sobe. A vi napišite u komentarima šta mogu još da dodam. Znači, meni će dvorište da bude, u stvari, ajde sada započnemo krov da pravimo, pošto onda više ne znam šta da dodajem. Pa da započnemo krov. Znači, krov isto neće da bude nešto posebno mnogo, nego onako, kao i za predulaz, isto tako krov, neka nam bude. Meni je to najbolji krov, zato što nema nešto mnogo da se radi, a i lako je. Ko će još da napravi ovako krov za ovu kuću, mnogo bi vremena trebalo. Znači, sad sam počeo baš da stisnem dosta. Mora uvijek nešto da mi se sruši dok ja ne stavim jedno. Sad i ovdje gore. U stvari razmislit ću da li počnem da pravim iza gore krov. Mislim nešto da... Šta ti je više? Evo. Da vidim kako bi ovako bilo. Ipak, ja mislim da je to to. Može ovako. Znači, za sad je super kuća. Ja sad neću ništa da pravim, zato što ja sam napravio čega sam se sjetio, a vi napišite u komentarima šta da dodam. Subscribe, like i odgovorite na pitanje. Pozdrav!